danas ćemo igrati jedan meč. Moj drug Boki i ja. Pozdrav mene. Da vidimo. Šta će biti? Šta će ti? Barsu, a? Aj prvi biraj ti sad, neću Barsu. Ajde, da vidimo. Sad mi je valjda update-ovano. Jeste. Ajde, daj ti meni PSG, ajde. Vidiš što mi ne... A, ti mrdaš. Opa. Vidi ga šinji. Jao, beli dresi, nema veze, ajde. Šta ti fali lobe malo? Dobre. Jao, vidi ga Di Maria, Cavani, levo. Ibrahimović. Verratti, Mota. Ništa specijalno. Vidi, nisam znao da ovaj trap došao u... Koliko neće znao? Jeste bre, ovaj onaj Aurier igrao bre u Sošovu, ja mislim. Znaš da sam ga dovodio na menadžeru ranije stan. To, taj dobar bre. A. Kakav li je? Dobar, vrtno nije loš. Res, 26, A, to je to, neću. Ništiš. Idemo, da isprobamo taj šut. Opa, finesica. Prekinu me bre u vežbanju driblinga. Sram ga bilo. Može, a? Može. Krećemo. Malo smo stišali zvuk da nas ne bi ometalo ovo, ali nema veze. Odakle ti bre Hummels kad je Hummels prešao? Gdje je prešao? Prešao sad bre, to se znam. Mislim letos bre. Idemo! Uff. Šta je bre ovo? Joj moj, propusti loptu, jao jebem ti budale. Ajde, pas. Idem, prošao je Di Maria. Prošao još, jao, sačekao ga je. Hoćeš se trkaš, Boki, a? Moj Di Maria, pa ti dečko, bre, treba da se rokneš. Sudar. Do Titana. Tako je. Jao, ibrakadabra. A što to radiš? Što daješ for toliki jebem ti mater? Trči Cavani, trči, jao, Cavani, pa potrči bre Cavani, vate. Strašno koliko je ovo. Kako je uleteo. Imaš najbržeg igrača na igrici. Jao, Boki. Aubameyang? Da. Ne gledaš. Ozbiljno. A ti imaš nosonju vata. Ako je ne... Šta? Jao, šta su ovi sad uradili? Da li čovjek promašio loptu, brate? Ne verujem. Jao, Verratti! Što golman izađe ovako sa gola, brate? A da može da lepo boksa, ali lep šut Gdje je bio. on bio? Baš je bio 6 metra iznad. Ko je tu na boksu on je, brate? Jao, Ibrakadabra je ovdje mogao da... Kako je brz. Ali...
Siguran je Maxwell. Šta uradi ovaj moj mislim? Jao, pa gdje je stao ovaj? Jao, bože me sačuj. Slepac. Da li je on normalan? Oj, Matuidi bre. Skače kao luda, najniži 1,60 m u... Kako bre? Ajde, vraći se Aurije, gdje si došao, tu je još stao čovjek. I gledaj sad šta si uradio. Pa daj bre, pa da... Šta je on koji tu? Bre, Boki, ali biješ tu desnu pečurku, bre. Strašno šta on sviraš, strašno. Kao suza bre. A daj bre, nije ga tako. Vidi ovi! Joooo, da si promašio ceo gol. Da si bar golmana pogodio, ne bi mi bilo žao. Dobro si setio da svira offside. Jeste brz. Ali ne za centira. E jebi ga, nije stručnjak za... Neće da mu prođe kroz noge, bre. Ja, samo ti zezaj tu, samo ti zezaj tu. Brate, ovaj neće krene na loptu, jevate, strašno. I gotovo je prvo poluvreme, da vidimo. Bolji Paris Saint-Germain opet, moramo vidjeti. Realno, pa pogledaj, 6 šuteva, 4 okvira. 4 okvira si imao šut. Kako nisi imao šut? Imao sam šut. Daje ovo Cavani napolje, dečko, ne znam gdje... Nemoj Cavani, a Cavani nije... Ne znam gdje je krenuo čovjek. Nije za Cavani da igra krilo, brate, nije, realno. To ti je kao da daš meni da igram štopera. Boksuje. Za malo da ispadne i dobro, kako je. Realno. Uff. Di Maria.
Ali je prošao. Dodaj Magar. Da, šutno. Ovdje skočio ovaj. Pored svemoćnoga Ibre. Strašno šta Ibrahimović radi. Ma ajde, pa ovog Ibrahimović treba isterati. Nijednom ček. Ne, golmano vrati, ne tu da vratiš. Uff. Praviš šansu do šansu. Trči, brzo. O ne! Ja! Siguran, trap. Dali. Evo ga ovaj šmucer. Osid je ovo bio, ali... Strašan ovaj Ibrahimović. I prošao je Lukas. Jao, da je prošla. Gdje su bre moji jedni? Jao. Ali je loše šutno. Jao bre, pa dali, moguće mu skine s glave bre. Pročitao sam tebe. A jes, pa dobro, ali to je Ibrahimović. Kakva lepa lopta. Ne vredi, ne vredi. Da, ali si ga promašio, brate, na pola metra. Majte. Ne da. Ma tu idi iz verka. Čije lopta? Moja. Tvoja je, ja mislim moja. Offside. Strašno. Ovo se ne viđa često. A idi na loptu, opet bežiš od lopte, jebem ti majku, jebem. Zašto to radim dobro? Hey, wake up.
Što dajemo oko Ford, brate? Ne znam. Idemo! Vate. Šta je prvo problem je drugo? Mislim da Kraj, je kraj bre, ali smo brzi. Ajmo još jedno. Ajmo još jedni dosta. Dosta više. Sve x-evi jebo. Znači, kaki smo... Botovi. A? Botovi. Svaku utakmicu... Ja, išao sam da cancelam, čekaj. Aj, majtu sam i tebe. Si uš? Javljao sam uš. Uff. Šta ćeš sad? Ajmo Real Barsu jednu. Real Bars. Aj, sad sam ja Real. Ne, ja sam sad Bars, s kim smo malo prije? Aj, ja sam Real. Real, ajde. To je to. Ajde, Boki. Promijeni dresove. Može. Da vidimo. Bale, Rodriguez, Kroos, Modrić, pa ovdje realno nema šta da menjaš. Ramos, Marcelo, Carvajal. Nema. Koga ovdje zameniti, realno nemaš koga. A špic, nema ni jednog špica jeba. Ja sam spreman. Ja šta da menjam kad nema ništa. Ovo je najbolji tim realno koji imaju. Ajde. I dobrodošli na Santiago Bernabeu. Večeras će snage odmeriti Real i Barsa. Opa! Odmah krenuo s driblinzima, ovaj Boki neće da štedi ništa nego samo driblingi. Uff. A da li ovako da je loš pas jebote, ne mogu da verujem. Penti igricu. Vidi. Iu! Kako je ovo bilo blizu? Kako mu nije uzeo loptu sad, brate? Ne znam, brate, ali je bilo preblizu. I za malo da ti preseče. Ubi ga! A prođi napred jedan teletardivom. Uff! Kakav je ovo bio pokušaj. Trči Rodriguez. Gurno je s Belu. Bel se namešta. Jao! Ne može Benzema do lopte. Au Neymar, jebem. Forte jebem. Kog si mi povredio?
U Boki, kakav si počeo. Šta je ovaj pokuš? Povredio si mi nekoga. Carvajala. Nisi valjda njega. Juri Ronaldo. A gdje je ovaj? Beži od lopte, majme. Gdje odeš od lopte, pička, materina? Ne. A zašto tu retarde? Da li je moguće? Da li ga je promašio sa pola metra? Brani! A jeste! Šta je tvoj omašio i šta je moj uradio, mislim, ovo je očajno. Nešto su mnogo očajne reakcije. A da li je moguće da neće da uđe u gopa, to je. Ajde Karim. A Benzema bre nije igrao na europskom? Što? Da ima neku aferu. Zbog toga ga nije zvao, a? Pa da, sudio se nešto tamo. Neki sekec. Uj jebote, vidi ti ovo. Ronaldo se već umorio. A? Ne znam šta se dešava s ovim, brate. I meni malo previjalo, mnogo loše reakcije imali, brate. Pogotovo u obrani je, brate. Na TV-u? Ne, kažem, i meni malo pre kad sam igrao Serala, nešto su mi loše bili u pičku. Čedas, da vratim slušalice na uši, ne čujem. Offside sve. Dupli offside. A šta je bilo, ovo prvo ili ovo drugo offside? Ja mislim da je ovo prvo bilo, kao suz. Ovo prvo? Vidio sam bre, Boki, vidio sam. Kakav pas ti dao sad, brate. A? Kakav si ti pas dao tamo? Dobre, jednom tebi da prekine akciju, aj stvarno 4-5 utakmica za red do meni prekida, stvarno. Ovu si bolji.
Džabe kad neće lopta prečekati. Sad ćemo mi jednu izmenu, malo ludačku, ali nema Baci veze. mene umjesto Benzeme. Sad ćeš da vidiš ko će u špic, da se iznenadiš. Roniša. A? Roniša, a? Jeste, ko je ovo? On ide na krilo, a Ronaldo u špic. Joj, džubre, jedno pokvarno. Ovo je bilo odlično, ali nisi imao sreće. Kako bi bio ovo lep pogodak. Kome bre, kome dodaješ? A da, kurac. A da li je moguće da ovo ne ulazi u go, brate? Mislim, strašno. Pa nije ga pipno, sudija, pa ti si ćora, brate. Jao, boki bre, ajde. Remplovanje. Offside. Nije. I Ronaldo! Bije Ronaldo! Hvala stativi. Messi si ne vidi se tako, ne vidi se. Brate, stavlja na krilo Messi. Po meni to nije za njega pozicija. Mislim, dobro, bolje Suarez da ide u špic, a ovaj ti ide... Čita! Cross! Nađi ga, Ronaldo, nađi ga. Znaš ranije što je bio bug na FIFA, ovako priđeš golmanu, brate, kad krene da izbaci loptu, izbiješ mu iz ruke. A znam. Stiže. Uf, kako sam te pritisao. Alba. Brate, ne mogu se naviknuti na ovu odbranu nikad. Alba, to ne valja. Vidi majmune dva. Ajde, Bale. Dobar je, mali. Iho! Neće da uđe. Što ne ide na njega, jebe mu mater, držim da ide na njega i ne ide na njega, jebam mu pas mater da mu jebe. I odbranu se jebem i... Vidi ga ovaj sporać Messi, gledaj. Kakav pokušaj, jao, srećo, imali te. Dobijem 2 žuta kartona. Šta je sad svirao? A što sad svirao? Zato što izgubio si loptu. A nisam izgubio, Yes. prostor stigo bio ovaj. Ne bi stigao. A gdje ne bi? A to procjeni igrica da ne bi, ozbiljno. Dobro si prošao, bar si dobio. I dobio sam još žuti.
Meni iseklo nešto. Ko je ispao? Boki, si tu? Nešto ti net. Tu sam. Tu sam. Nekom je net. Zabo. Tebi izgleda. Što ti host. Ja ne znam. Kako me iznevjera ovako kad igra šuta u odbranu. Šta će Ronaldo tu, majke? Daj, 2 put mi skida. Šta bri Barcelona, jao? Joj. Da li je realan ovaj majmun? Kako su šuntali, brate. Neće, jednostavno. Malecki. A što je dao gore loptu, brate? To si ti izbio, je. Dižu ovi moji ruke, videlo se to iz aviona da je to offside. Bravo sudija. Vidite ovo, molim te, 6 metra iza njih. Ovo čak možda i nije offside. Ide vreme. Kao. Mnogo je produžio, mislim stvarno ovo nije u redu. Kako tvoj tako meni uzme loptu, ja ne mogu tebi, brate, nikako uzme loptu. Pa brate, jel držiš tu kocku je? A ne ide kocka, brate. Nego šta je? Probamo. Možda je... Kakav crni trougao. A, pas. A možda si tip tako podesio. Dosta Boki, ja mislim da je ovo. Dobre utakmice 2. Ovo će se naći na YouTube-u. Zahvaljujemo se na gledanju. Pozdrav od Bokija i drugog Bokija. Pozdrav od mene. Gasi.